a sad je s nama naša draga koleginica. Pa da vidimo šta nam je ona to pripremila za nas. Tako Suzana da, Mančić. Suzana Mančić. Mare, da li se čujemo? Gdje si? LA, bre! Gdje si Mančo? Hollywood! Nije Suzana Mančić. Brate, dragi moji, nije Suzana Mančić, ovdje Kristina Bojević. Kako ste? Sjajna. Čujemo te, draga. E, pa ne znam da li vidite, ljudi se često žale kako u posljednje vrijeme ne mogu nigde da putuju, ali ja sam nekako rešila i došla baš u Ameriku i došla da vidim ovaj Hollywood. Kako vam se sviđa ova pozdina iza mene? Vidite vi da sam ja bre ljudi u Hollywoodu? Marina, donesi neki summer diesel, brate, 100%, ono, desća. Slušaj, ovo, sad mi pala ideja neviđena, brate. Dok čitam ovo Hollywood, brate, zamisli Volihud, brate, kao Volihud, brate. Jao, ja sam kreten, uvijek pričam. Vidiš? A ne, uvijek pričam. E, ovo je moja fora, ne. Marina, nemoj da mi ne kukru foru, znači Volihud radim dug sutra. Kradim ja, brate, ima da istetoviram ovo sad, bukvalno, Volihud. Džus, bukvalno, lično ću se potruditi da ti niko ne ukrade ovu foru, moramo da je tamo registrujemo, da je to tvoja fora, lično tvoja i ničija više. A, brate, šta radiš tamo? E, sad ću sve da vam objasnim. Dakle, ja se nalazim na jednoj vrlo, vrlo specifičnoj izložbi. A šta se ovde zapravo sve događa i koju poruku, dragi umetnik Vuk Ćuk, koji je večera sa mnom, ima da poruči, reći će mi upravo lično on. Vuče, mnogo mi je drago da si pristao da me ugostiš ovde na ovoj izložbi. Zaista je fenomenalno. Dakle, pre svega vidim ovaj Hollywood i tako dalje. Reci ti meni nešto više o izložbi. Kako se zove i šta ti predstavljaš zapravo svim ovim? Pa, ne znam da li si uspela da zavaraš ljude baš da si u Los Angelesu u tom vunenom džamperu i ja u jakni, ali zapravo ovo jeste jedan Los Angeles koji je kopija Los Angelesa, međutim, on se ne predstavlja kao stvarni Los Angeles, on je otvoreno lažni Los Angeles i time se, da tako kažem, na neki način diči. A zašto sam ja odlučio da na taj način, da uzmem uopšte Los Angeles kao motiv i da ga otvoreno predstavim kao jedan lažni, jeste zapravo moja želja da pričam o toj artificijelnosti i o, znači, svemu veštačkom što nas sve više i više okružuje i što počinje da bude, recimo, sve više i više naša realnost. A prije nego što smo počeli zapravo uključenje, rekao si mi da si negdje iz ličnih pobuda izabrao baš Los Angeles. Hoćeš da nam otkriješ zašto? To jeste bio taj neki inicijalni motiv, zato što su moji planovi za jedno veliko proputovanje kroz Ameriku bili poremećeni s celim mojim stanjem pandemije i nemogućnošću putovanja, ali zašto je Los Angeles bio dobar motiv jeste zato što, bez obzira da li smo bili u Los Angelesu ili nismo, mi svi imamo toliko neke zajedničke kolektivne svesti i slika Los Angelesa, tako da je to nekako na prvi pogled prepoznatljiv pejzaž i zbog toga sam ja želeo zapravo da se igram tim nekim naučenim stereotipima, recimo. E, sada bih voljela da kažem. Dakle, drage kolege, ja mislim da i vi gledaoci imate prilike da vidite da smo mi okruženi palmama i peskom zapravo. Ali na ovom pesku nalaze se neke stvari koje imaju zaista duboku simboliku, pa bih ja voljela samo, dakle, kolega snimatelj vam prikazuje, upravo gledamo lisicu. Dakle, Vuče, ako možeš da nam ti kažeš šta zapravo lisica simbolizuje, tu je i neki tvorić, imala sam prilike da ga vidiš. Pa, te životinje zapravo jesu autohtone vrste koje žive u Los Angelesu i u Kaliforniji. Ali razlog zašto sam izabrao baš te životinje jeste, evo na primjer, postoji jedna interesantna priča baš vezana za lisice koje su, znači, zbog uticaja čoveka na životnu sredinu, krenule da iz divlje sredine se spuštaju u urbane sredine i čak su evoluirale. Znači, njihova anatomija se promenila, u ovom slučaju njihova lobanja je postala prilagođenija preturanju po đubretu nego lovu, što je, da kažemo, ranije bio slučaj. Tako da mislim da je ona dobar simbol tog uticaja čoveka na ovaj svet u kome živi. Sad još jednu stvar bih te pitala. Dakle, poenta je, ovdje je sve nekako plastično, je li tako? Tako je. Kupljeno je kod Kineza, je li ti to poenta? Dakle, zaista se čini da prilično zagađujemo i svet i prirodu i da je sve nekako postalo ponovo.
Pa, pazi, evo, možemo vrlo prosto da postavimo situaciju. Znači, ako izračunamo da jedan ovaj avokado košta manje od 50 centi i da sam ja njih sedam, recimo, naručio za oko 3 eura, da su oni došli iz Kine, da je to neko morao da napravi i da i dalje na tome zarađuje novac, onda možeš da zamisliš kolika je produkcija tih plastičnih predmeta, a meni je to, mislim, to sam rekao više puta, ali mislim da to stvarno jeste pitanje koje svi moramo sebi da postavimo, a to je zašto je nama potrebno toliko plastičnog avokada, ali mislim stvarno zašto i čemu to služi. Bukvalno. Ono što je takođe tužno jeste da u ovom trenutku, dakle, ljudi ne mogu da putuju nigde, dok sva ova, kako da kažemo, potrošna roba i plastika uveliko putuju sa jednog kraja planete na drugi kraj. E sad, kolege, ja moram da vam prikažem jednu jako zanimljivu stvar. Dakle, Sale, molim te, prati me. Pogledajte, ovo je, dakle, Tesla model, jel tako, vozila? Jel ja to mogu da probam? Naravno. Sad ćemo, dakle, kolege, ovo nestaje, ovo mi kao da ću da surfujem, sad nadam se, da se neću izblamirati, vidite, ja ovde ne znam da li vi čujete, ali ja čujem i zvuk talasa, tako da sam ono totalno, ja sam polu u LA-u, polu u Australiji. Svakako, Vuče, ja bih ti se zahvalila na ovome što smo imali prilike da vidimo ovo i samo da mi kažeš, malo mi je nezgodno pošto se klatim, ovaj, kada ljudi generalno mogu dođe postavu izložbu? Pa izložba je otvorena subotom od 2 do 5, svake subote od 2 do 5, s tim što galerija može da se kontaktira i za ovaj, zakazane posete. I moram Đusu, samo nešto kažem, Đus, moram da ti kažem, prošao sam danas pored fast fooda i uradio sam ovo. Kolega? Kolega? To je jedna fora, sad ću da ispričam. Pozdravi Vuka Čuka, brate. Vuka Čuka, Lupa Čuka, brate. Pozdravi ga puno, Mare, stvarno je sjajan. Vuka Čuka, Lupa Čuka, tako pozdravljati. I molim te, ponesi mi jedan avokado, ako nije problem. Poneću avokado, a mislim da ako Đusu zatreba za neki spot ovo i da svi budemo tu, mislim da je bilo jako dobro. Ej, recimo da sad gledam, ovo je stvarno najluđa izložba. Juče sam snimao spot i rekao, brate, evo da sam znao, snimao bih kod njega, razumeš? Ali koliko traje izložba? E, sad ću mu preneti, kaže da je najluđa izložba, snimao juče spot, da je znao, snimao bi ovde. Ali neki drugi spot, kolega, ja ću to ti završiti. Dokle traje izložba? Do kada traje izložba? Do 30. marta. Do 30. marta. Imamo vremena da svi snimimo. Snima se 2-3 spota. Ništa, ja vas pozdravljam. Marina, reci mu, je me čuješ? Čuje, samo kasno. Čujem. Reci mu samo sutra na Džuz 93 TV kanalu Ludilo, brate, na YouTube-u. Obavezno nek isprati, brate. Ok, dakle sutra na Džuz 93 Fukru kanalu, dakle kreće nove, piše se istorija, kaže da obavezno ispratiš. Dogovoreno. Kolega, dakle, bit će ispraćeno, ja vas sve ljubim, nastavljam malo da surfujem, iskreno ovde je prelepo. Hvala ti, Mare, ljubimo te, lako mi je za tebe, kako dobro mudu je ona ovako, kao ja bi ovako blejala. Mnogo jaka priča, ova lisica mi je, brate, full. Da, sve je full, i ovaj avokado, isto po pisku, i lisica, i ova teslica. Da, kao šel, ono, viri. Sve neke dobre forice, tako da svaka ti čast, čevu, predobro, predobro ovo izgleda. Da, dovezao sam se ja dobro na njegov rad, sa ovim Bollywood. Bollywood, inače, na 93 Fukru kanalu. Ne, Džuz 93 TV kanal. TV, tako? Da ne odu na neki sutra, brate. Pa, brate, za dan zaljubljenih moram da im dam malo ljubavi. Da nije prekšutra, izvini. Pa tako kažu, a? To, pa da stimujem. Prekšutra, ti uporno pitaš jutra i to sam ti rekla, kao, kako sutra? Jao, preko sutra. Marina, me čuješ? Preko sutra, brate. Da, preko sutra. A ja ne znam koje dan je sam rekao. A kad si ti? Meni preko sutra aukcija. U nedelju, brate, izlazi spot. Kad? Da objavim sutra, bre. Šta, kaka nedelja, brate? Ne znam, ako ti je spremno da sutra ti objavim sutra. Kakav dan za ljubljeni, ka šta, bre, sutra. Ne, taman će tada se dagle, ono. Sutra, brate, obavim. Ja imam još jedan spot. Sinoć završim, dva komada, ludilo. Sjajno. Ludilo. Što sinoć si dva završio? Pa, da. Ono, večeras će bude jedan, a sinoć jedan. A, okej. Da se vratimo, brena, pričamo.